Kako je ovo lepo, par minuta odmora samo za mene, futbol i ništa drugo, bolje ne može. Wow, ovo je bio sjajan šut, kako molim, zadržaj loptu, kako je to uspeo? Tata, šta to radiš, mogu li ja da gledam? Naravno princezo, ima dovoljno mesta za tebe, ali radi se o futbolu, zato budi mirna. Ne želim da gledam futbol, prebacit ću kanal da vidim šta još ima. Ne, to ne dolazi obzir, ne možeš tek tako da menjaš kanal. Prekasno. Inače to isto radim, sad ćemo gledati crtani. Ovo nije moguće, Jelna ponovo mi ide na živce. Jao, sad mi tata to žaka, pa još je gore od Stefana, ništa nisam radila. Nikola, ne nervira se, samo misli na to da ćemo uskoro da gledamo u veliki ekran. I onda su to dovoljna prata za večeras. Da, to smo planirali, ali baš sam htio da odgledam utakmicu. Šta to treba znači da će da gledaju veliki ekran i dovoljna prata? Da li će da kupe nov televizor? Pa to je bilo super. Možda će svako od nas imati sa sobstveni TV u sobi. To je bilo super. On će ja gledati što ja želim, Stefan svoje stvari, a on će gledati nešto sa konjima. Ema, ukoliko je to tačno što si sad rekla, da li znaš što će to za mene značiti? Nemam pojma. Možda to da više nećeš morati sam da gledaš Pepu Prase i da ću moći to sama da gledam po ceo dan? Ne to, nego kada budemo kupili nov TV, moći ću konačno da kupim nov PlayStation 4. Biće to super. Kada budem dobio svoj sobstveni TV, stavit ću ga ovdje u regal. Super će izgledati. Zakačit ću ga gore. I onda će ovdje sjediti. Igrat ću igrice. Super. Igrat ću FIFA. Da, sjajna ideja. A ja ću sjediti iza tebe. I on će tebe gledati kako igraš igrice. Biće tako uzbudljivo. Zašto moraš uvijek ti da budeš prisutna? Zašto mora moja mlađa sestra stalno da mi ide na živce? Ako dozvolite se umešam, ni ti Stefane rani nisi bio bolji, kada sam ja imala Gameboy i ti si mene stalno gledao. Hajde ma, idem u moju sobu, pokazat ću ti gdje ću postaviti svoj TV. Da, radite to, a ja ću potražiti nove igre za PlayStation 4. Šta? Da li toliko košta jedna igrica ili konzola? Koliko je to skupo? Ovdje gdje je sad kavez, tu ću staviti televizor. A šta ćeš raditi sa Zekom? Da ćeš ga dati u zoološki vrt? Tamo će mnogo djece htjeti da ga maze. Ne, to ne dolazi u obzir. Neću dati sa kuću ljubimca. Pogledaj, ovdje ću staviti onda kauč. Ako imam TV, onda mi treba kauč. Onda ću tu sjediti sa Filipom. Možda zamisliš kao da sad sjedim na kauču i odatak ćemo gledati filmove. Sjajno, ja ću vam se onda pridružiti. Uzet ću i veliku činiju sa kokicama. Kako ćemo filmove gledati? Ema, ko je rekao da ćeš i ti sa nama biti? Zar nisi čula? Rekla sam Filip i ja. Ko je pričao o tebi? Ah, znači da ni ti nisi bolji od Stefana. Ja ne mogu da gledam Stefana kako igra PlayStation. A i sa tom ne mogu da gledam filmove. Sve mi jasno. Svi ste protiv mene. Ne možete ni kod mene da dolazite. Ema, žao mi je, ali nije lako biti starija sestra. Ne možeš u svemu da učestvuješ. Da li ovaj outfit sa pravi ili ipak da izabira neku drugu tašnu? A šta je sa Hajenom, ne znam. Mama, zašto si se toliko doterala? Ne možeš da se doteraš da bi kupila za nas televizore. Kako molim da kupim vama televizore? Svako od vas želi sobstveni TV? Nema šanse. Ali to si maločas rekla. Rekla si tati da se ne nervira i da ćete uskoro da gledate u veliki ekran i da ćemo imati dovoljno aparata, a to znači da ćemo dobiti svako od nas televizor. Kako molim? To sam čak čuo iz WC-a. Kako molim? Šta sam to čuo? Stavila sam već igrice u iznosu od $350 u korpu. Zar neću dobiti TV? O, super, onda neću moći da gledam filmove sa Filipom. Upravo sam htjela da izabram kauč. Deca, ne znamo dakle vam ta ideja, a nešto ste pogrešno shvatili. Nećete dobiti TV, ne svako od vas, već imamo dva. Vi ne možete da se dogovorite šta ćete gledati na TV-u. Polakšala bi sebi kad bi svakom kupila TV. Nema šanse. Šta? Slagala si nas? Znaš šta? Uništila si mi život. Moj život je gotov od ovog trenutka. Nisam to znala, Stefane. Tako sam shvatila. Odakle sam mogla znam da mama i tata to ne misle tako. Ja, ovo nije moguće. Već sam sve lepo zamislio. San snova. TV u mojoj sobi i PlayStation. Ovo nije fair. Ja, zašto? Ema, nemoj buduće, više širiš netačne informacije. Šta se ovdje opet dešava, Jelena? Možemo li već polako da krenemo? Ti izgledaš sjajno, wow. Hvala ti, Nikola. Baš sam se potrudila sa mojim outfitom. Idemo u bioskop, a posle toga
u restoran, zar ne? Kako, molim? Zato ste rekli da ćete gledati u veliki ekran. Pa super, mi ćemo ovdje ostati, a ko ćeš čuvati? Baš tako, mama i tata. Danas idu bioskop i deka ćeš čuvati. Pa, barem deka, a ne neki stranac. Barem jedna dobra stvar danas. Ali Stefan, su mi sada ljuti. Nikola, nema na to da misliš. Tačno znamo čemu razmišljaš. Sigurno razmišljaš o televizorima. Da, zlato, bolje me zaustavi. Ako deca zaista žele da imaju svoj sopstveni TV, mogli bi da im kupimo. Ali upravo si. Hej, deka je došao. Zdravo, kao ću dobiti sve ključ? Tata, ti si barem dobre volje. Deca nisu baš raspoložena danas, baš su tužni. To nije nikakav problem za mene, tačno znate. Da sam ja jako zabavan, pored mene više neće da budu tužni. Ah, već vidim, jako si zabavan. Jelena, hajde da krenemo. Pa tata, pripazim decu i ako bude bilo potrebe, pozovi nas na mobilni. Pa naravno, mogu da čuvam ovu dečicu bez problema. Lepo se zabavite. Gde li su moji unuci? Još nisu izašli? Dođite da vas poljubi deka. Ne, ne, ne se brkovimo. Evo izlazim. Deka! Fuj, deka sigurno ponovo miriše na luk, ali nema veze. Šta vam je? Da li se nešto dogodilo? Baš ste loše volje. Pa, deko, da se najgori dan u mom životu. Mislio sam da ću dobiti TV, ali ne, neću. Jo, Stefane, televizor nije sve na svijetu. Imaš valjda još neki hobi. Televizor je moj život, ali volim da se igram sa lutkama. Ali bez pripu prase ne mogu da živim. Sad je dosta, deco. Ni mi nismo ranije imali TV, a pravi život se ovdje dešava u svakodnevnom životu. Da li želite da čujete neku priču iz pravog života? Sad postao uzbudljivo. Deka će nam opet ispričati neku priču od ranije. Nekada sam bio veoma mlad, ne kao vi, ali imao sam 17 godina i obožavao sam motore. Voleo sam da ih popravljam. 24 sata sam proveo pored svog motora. I to je bilo tako super, ali postoji jedan problem. Imao sam samo 17 godina i morao sam da čekam da položim za vozačku dozvolu. I jednog dana je ušao jedan čudan tip u moju radionicu. Hej mali, šta ti radiš? Stidi se. Zašto se stidim? Zbog pantalona? Kako mogu pomoći? Vidio sam te kako sjediš na motoru i izgleda ne znaš da voziš i silu nemaš dozvolu. Ni tetovažu, ni piercing i ti si mi neki motorista. Ah, to mislite, da, trebam da čekam godinu dana i onda ću ja postati motorista. Neću ovako izgledati, ali vozit ću motor. Pa to je presmešno, bez tetovaže, bez minjuše. A želi da vozi motor? Da, da, nema ništa toga. Pa ne znam baš, možda je u pravu. Možda trebam da promijenim svoj izgled. I od tog dana se više nisam kupao. Nisam se negovao, ništa više. I posle nekoliko mjeseca i onaj čovjek ponovo došao. Ko si ti? Tebe još nikad nisam vidio ovdje. Stani se, ja sam. Prošli put si mi rekao da nisam pravi motorista, a sad? Jao, strašno. Šta se tebi desilo? Moram se pazim o tebi. I tako je to bilo. Nisam dozvolio da me zeza. Ali malo sam čudno izgledao, kao vukodlak. Sjajna priča, deko. Da li imaš neke slike? Vole bih da ih pokažem. U školi. Pa to je sjajno. Nikad ne bih rekla. Gdje su nestale tvoje tetovaže? Da li si bio u bandi? Neke tetovaže sam uklonio, a neke pokrivam. Izgledao sam kao pravo čudovište, ali više ne izgledam tako, ili? Deko, ne vi si? Ne da si imao minđušu, mislim da si im pokazao. Da, deco, ovdje sam htio da vam kažem da, kako se ono kaže, ono reč. Impresionirati, uticati, na što misliš, deko? Ne znam tačno koju reč tražim, ali trebate vašu sobstvenu stvar da sprovedete i nemojte nikoga da slušate, osim vaše roditelje. Deko, ti si baš cool. Kad porastem, želim ja takva da budem. Mislim, ne želim da postanem kao vukodlak, ali želim da radim nešto što drugi ne rade. Ali u stvari je to radio što drugi rade. Ne razumijem, deko. Sve nam je jasno. Razmislit ću o tome. Deko, što ima na umu? Da li se ona više neće kupati? Hej, Petra, ja sam. Ana, mislim da je vreme. Da, to ćemo da radimo. Naš plan ćemo sprovesti u delo. Ah, ono s izjavom o saglasnosti ćemo već rešiti. Pitat ću deku. On će pristati, on je tako cool. Dobro, devojke, potpisao sam.
i kao što rekao, uraditi nešto za sebe. Deko, baš lepo od tebe, što nisi samo meni potpisao, već ima drugarici Petri. Jo, jedno čekam, ona zaista ćemo otići u grad da stavimo piercing na pupku? Kako molim, piercing, deko šta to radiš? Ema, ne tako glasno, on je razumeo pilates, zato što ne čuje dobro, zato ćuti. Lepo se zabavite, zar vam ne treba sportska odeća za pilates? Ne, ne treba nam pilates. Ja nije čuo piercing, nego pilates. Deko, ne možda ih pustiš tek tako, ne možeš bez tate. Šta to treba znači? Nek izađu malo, nek se bave malo sportom. Zdravo i dobrodošli u moj studio za piercinge. Kako vam mogu pomoći? Zdravo, moja drugarica i ja smo ovdje zato što želimo da stavimo piercing na pupku. Onda ste na pravoj adresi. Da li već imate 18 godina? Ne, nemamo, ali zato smo donijeli izjavu o saglasnosti. Ah, vidim, tu piše vaše ime. Imamo potpis, onda je sve u redu. Ja, zaista ćemo ovo raditi, Petra. Ne mogu da verujem, Ana. Ovo je bio sjajan film, a tek hrana. Ljudi, vratili smo se. U dnevnoj sobi smo, he. Kad smo izašli su gledali TV i još uvijek gledaju TV. Da li se vreme gledate TV? Boje tako, nego su pravi neke gluposti. A gde je Ana? Da li je svoj sobi? Ne, izašla je. Htjela da ide na pilates sa drugaricom. Deko, pokušala sam da ti kažem, ne u studiju za pilates, nego u studiju za piercinge. Kako molim? Studiju za piercinge? Tata, šta si razumeo? Da li sam nešto loše uradio? Zašto? Ste se toliko uzrujili? Zato što smo zabranili Ani da stavlja piercinge. Piercing? O ne, zato to nije nešto kao minđuša? Joj. Baš tako, tata, to je minđuša za telo i to nije za decu. Ukoliko budem pronašla na vrijeme, možda ću moći da je sprečim. Ana, ne moraš da se plašiš, držat ću te za ruku, neće biti strašno. Da, priživit ću to, bit ću onda tako cool kao neka starija devojčica, bit ću kao sve ostale starije devojke. Ne moraš da se plašiš, ovdje ima moje klešte i piercing. Htjela si zlato, zar ne? Ja vidim Anu kako leži na stolu. Dobro, sad ću dezinfikovati tvoj pupak i možemo da krenemo. Nemoj samo da gledaš, bit ćemo, kao sve stare devojčice, bit ćemo tako cool. Spustite vaš alat, stanite! Šta vi ovdje radite? Mama! Da li želite vi piercing ili tetovažu? Ne, ne želim piercing, niti tetovažu. Da li vam tako izgledam, stanite prse s moje čerke. Ana, šta radi tvoja mama ovdje? Mislila sam da je otišla u bioskop i da se dugo neće vraćati. Ja, Petra, ni ja ne znam. Sigurno je ranije došla kući i neko nas je izdao. Dobila sam izjavu o saglasnosti i zato sam htjela prvo da krenem. Aha, izjava o saglasnosti, od deku verovatno, da ste uopšte proverili ko je to potpisao i one nemaju 18 godina. Da se slepi? Ne, nemaju, ali dovoljno je kada dobijemo izjavu o saglasnosti, ali nisam proverila da je od deku potpisana. Petra, bolje da zbrišemo. Ova jadna žena će nadrljati. Htjeli smo samo da budemo kao sve ostale devojke. Tvoj deka je rekao da tu radimo. I dao nam je saglasnost. Baš tako. Aha, saglasnost da sprovedete ovakvu stvar. A vi još nemate 18 godina. Ovo nije moguće. Sigurno deko nešto loše razumio. Vidjet ćete kad dođete kući.